na vratima umrlica. Sale spasio život Goci. Bila je kao kostur. Pevačica nije oduvek živjela u bajici. Put do uspeha Goce Božinovske bio je posut trnjem, a ona se prisetila teškog perioda i siromaštva u kom je živjela kada se tek doselila u Beograd i u to vreme stan delila sa koleginicom Zlatom Petrović. Na vratima tog stana stajala je umrlica dede, koji je umro 40 dana pre nego što smo se mi uselile. Obe smo se jako plašile i jedna bez druge nismo smele da uđemo u kuću. Jedno večer se vraćamo sa nastupa u stana Zlata, sva u suzama kaže: "Jedva sam čekala da dođeš, videla sam dedu." Teško smo tada živjela, ali bilo je lepo, prisetila se Goca. Iako mnogi ne veruju u estradna prijateljstva, kaže da se sa Zlatom nikada nije posvađala i da je do dan danas tako ostalo. Teško smo tada živele, ali bilo je lepo. Nikada u životu ona i ja, kao prst i nokat. To je prevazišlo i sestrinske odnose. Ja nju uporedim sa mojom decom. Ona tako kada se iznervira kaže meni u šali: "Šta više ovaj život i ovo sve? Toliko smo se naradile, vreme je da umremo. Vidi deca kolika su nam, unučići, šta mi više živimo?" Kaže mi: "Ja znam kada umrem da ćeš mi ti doći." Ja onda krenem da plačem i kažem joj da nije normalna. "Šta je s tobom? Ja sam tek sada u punom gasu. Planiram opet da se udajem," priča ona. Nakon kraha ljubavi sa Zoranom Šijanom, Goci su najbliži bili najveća podrška, ali i Saša Popović, za koga kaže da joj je spasio život. "Ali bukvalno me spasio. Ja sam ceo život njegov dužnik. Ne daj Bože da mu išta na ovoj zemaljskoj kugli zatreba. 100 godina da ga ne čujem, on zna da bih ja došla da ga ljuljam, da ga nosim. Dokle god imam snage u rukama. On se prema meni poneo kao brat tada kada sam bila psihički ubijena, slomljena. Htela sam da se ubijem. On je svaki dan mene zvao. Doduše tada nije bio oženjen. Ribice neke je dovodio. Svaki dan sam ja morala da idem kod njega na ručak da bih se ugojila jer sam bila kao kostur. Ana neka je tada radila kod njega. Kuvala je i ja ručak nisam smela da preskačem. Držao mi je predavanja. Govorio je: "Prestani da se ždereš, sekiraš i plačeš." Onda mi je mnogo pomogao i oko prve pesme, prvog albuma, slikanja. Sve sam uradila uz njegovu podršku. Ja njega srcem i dušom volim. On je najbolji čovjek koji je ikada rođen. On se nimalo nije promenio, ispričala je Goca svojevremeno za domaće medije. Kaže da se sa Sašom ne druži kao ranije zbog obaveza koje sada imaju. "Žao mi je zbog toga, ali tada su nam bila mala deca. Mi ih skupimo, sedimo, oni se igraju. To je sada sve kut koji, mili moji. Kada se vidimo, mi se lepo ispričamo. Ne znači da sada treba da kafenišemo svaki dan. Bila su to lepa vremena i mi smo bili mladi. Sada su deca velika, a samim tim i veći problemi. Došli i unuci i nema se više vremena kao nekada," rekla je ona. "Hteli su da me ubiju još pre nego što sam se rodila. Razne žene po selu su me davile, muljale, gurale u majčinom stomaku. Ko zna šta sve nisu radile mojoj majci kako bi me pobacila. Majka je ležala na flašama vruće vode. Radila razne gluposti, sve što su joj žene govorile. Moje majci uz muža alkoholičara nije bilo do još jednog deteta. Ali makoliko su se one trudile da me ubiju, ja se nisam dala. Hvala Bogu da se nisam rodila sakata ili sa ko zna kakvim oštećenjem, pa da se mučim celog života. Tako je moja žestoka borba za život krenula još od začeća. Nijednog trenutka nije prestala.
Život mi nije dao da predahnem. Mi smo bili sirotinja. Tata je bio iz bogate porodice. Iz Makedonije je došao, ali njegovi nisu hteli da čuju za njega kada se oženio mamom. Živeli smo bukvalno na livadi, dok moji nisu napravili kuću. Sami su pravili i pekli ciglu za kuću. Ciglu po ciglu. Oboje su bili vredni. Tata imao državni posao, radio je na železnici, a kada nije bio na poslu, štrikao je na mašini. Mama je plela ručno, bila je poznata u selu po tome. Plele smo i sestra i ja. Jedna plete prednicu, druga zadnji deo džempera, treća rukave. Borili su se, snalazili, trudili se da nam obezbede bar najosnovnije. Tata je bio predobar čovek, ali tugovao je što je u Makedoniji ostavio familiju, dvoje dece. Žena mu je bila umrla. Od mame je bio stariji 20 godina. Valjda od tuge mnogo je pio. Kada se napije, nije znao šta radi. Maltretirao je majku, a sestra i ja smo sve to gledale. Nahvatala sam se straha za ceo život. Sada kada pomislim kako je njegovoj duši bilo, u neku ruku mi je jasno kakva muka, bol i patnja su bili u njemu. Znali smo kada prima platu. Strahovali smo, svesni da nam dolaze crni dani jer će imati para za alkohol. Srećom nije imao dugo. Često me je bilo sramota kada na ulici vidim oca pijanog. Uvek sam sanjala da ću biti pevačica. Pojma nisam imala da za to treba da se ode od kuće. Ma ništa nisam znala. Mislila sam da je to raj, a da sam znala koliko je crno, da crnje ne može biti. Uzmem plastični bokal kao mikrofon i pevam. Zamišljala sam da sam na televiziji, a nisam znala ni Beograd gde je. Bila sam dobro dete, odličan đak, međutim, ništa sem pevanja me nije zanimalo. Sveske su mi bile pune pesama. Slušala sam Lepu, Vesnu Zmijanac, Šabana, Zoricu Brunclik. Ona mi je bila idol. Sestra Jelica me stalno terala da pevam. Jedne večeri u kafani kod druže nismo imale pare da platimo račun. Tada me Jelica naterala da pevam kako ne bismo prale sudove. Gazdarica je bila oduševljena. Sela je za naš sto i pitala da li bih mogla da pevam u kafani. Preduzimljiva Jelica odmah je ugovorila posao. Bila sam lepa, zgodna, zbunjena klinka. Već sutradan sam počela da vežbam sa orkestrom. Sve se dešavalo vrlo brzo. Upala sam u mašinu. Kada sam videla Radeta Vučkovića i Šabana, samo što u nesvest nisam pala. Rade Vučković je bio u zenitu popularnosti. Imao je koncert na Bumbarevom brdu u mom kraju. Bio je sa Šabanom Šaulićem. Išli su sa koncerta i gledali da svrate negde gde je dobra klopa i muzika. Neko mu je tada rekao da ima jedna mala koja ubija kako peva. Tako su njih dvojica svratili u kafanu u kojoj sam pevala. Kada sam videla Šabana, umalo u nesvest nisam pala. Takva veličina. A Rade je bio lep kao lutka. Da sa ipo. Imao je 30 i neku godinu, a ja sam bila klinka. Celu noć su proveli u kafani. Kada je svanulo, Rade nije hteo da se vrati u Beograd bez mene. Rekla sam mu da ne mogu za Beograd jer je trebalo da pevam na vašaru u mom selu. Šaban je otišao, a Rade je ostao na vašaru. Joj, kad se setim kako su svi gledali u mene, bila sam presrećna. Osećala sam se kao najveća zvezda na svetu. Ni pet ni šest Rade je tražio da se vidi sa mojim tatom, kako bi ga pitao da pođem sa njim. Rekao je da preuzima svu odgovornost za mene, da će mi pomoći, da ću raditi za mnogo više para. Sutradan smo zajedno krenuli za Beograd. Pravo kod Loće, u čuvenu kafanu Čačanka gde su narodnjaci ubijali. Kada me je video, Loća nije pitao za cenu. Radila sam svakog dana.
Autobusi su se zaustavljali. Svi pevači su tu dolazili. Desila se i ljubav. Odmah sam ostala u drugom stanju. Vučković je živeo čudnim životom. Nisam mogla da shvatim kako i zašto ne dolazi kući po nekoliko dana. U stvari, kada je postao siguran u moju ljubav, on se opustio i nastavio da živi po starom. Bio je bohem koji voli kafanu i društvo više od svega. Ludovao je najstrašnije. Nisu to bila pijanstva po jednu noć. Šaban i on su sedeli po 3 dana u kafani. Nisu spavali noćima i danima. U životu nikada nisam videla da neko može da izdrži ono što su oni izdržavali. Njih dvojica su gledali samo u koju će kafanu, gde im gazda titra, gde će da se napiju i da stvaraju pesme. Joj, ne pitaj koliko su para potrošili, a ja u kući sama, sa malim detetom. Svi su me ubeđivali da ne treba da sedim u kući, da je karijera predavnom. Jedva sam ubedila Vučkovića da snimim album i onda počnem da idem sa Šabanom kao njegova predpevačica. Vučković se vratio svom starom životu. Sve u svemu brzo je to puklo. Ostali smo prijatelji. Imamo divnu ćerku. Tek mnogo kasnije sam razumela Radeta.